bili smo u kontaktu sa ljudima, imali smo kako automatično da kotac se... mogli smo da radimo tu dostavu. Mislim da je to najviše doprinjeno, da smo prisutni, da se držimo i da ljudi su to našli neki način da i oni učestvuju da naruče pivo ili tako. Mislim da smo zajednički funkcionišemo. Ipak opet imamo neku ciljnu grupu malo drugačiju i funkcionišemo. Jovica veruje da će pandemiju prebroditi bez većih problema. Ja mislim da treba da pustimo, da ništa ne forsiramo. Ja, mislim, sve su na neki način to akrobacije neke koje mi izvodimo da nastavimo da radimo, da vratiti se nekako. Verovatno što traješ, istrajavaš. Iako je kraft industrija piva usporena koronom i pretrpela udarce gašanja nekih pivara, sagovornici se slažu da će po završetku pandemije nastaviti da raste istom brzinom kojom je išla i pre pandemije. Dušan Hadžinikolić, Euronews. Ostanite uz nas, u nastavku programa govorimo o muralima.